Badnji dan tradicionalno se obeležava unošenjem i paljenjem badnjaka i liturgijama u hramovima. Tog dana rano ujutru domaćini odlaze u šumu da iseku badnjak da bi ga te večeri uneli u svoje domove. Odlazak po badnjak za pravoslavne vernike predstavlja jedan od najznačajnijih običaja koji prenose i na mlađe članove porodice. Ranom zorom po badnjak krenuli su i mnogi Subotičani. Organizovana povorka krenula je vozilima ispred porte hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg do šume na Makovoj sedmici. Običaj u moje porodice svake godine da moji sinovi i ja dođemo na seču badnjaka povodom badnjeg dana, kao što i sami znate, za nas pravoslavne hrišćane ovo je najveseliji praznik, najradosniji praznik, najava za rođenje Isusovo, tako da nama zaista mnogo znači da u okviru naše porodice obeležimo ovaj dan i da sa ovim danom počnu upravo oni dani radosti za koje se svi nadamo i koji bi trebalo da znače da su to dani radosti, dani mira i blagostanja za koji se svi iskreno nadamo da će uslediti. Protonamesnik Dragan Stokin, starešina hrama Svetog Vaznesenja Gospodnjeg, poručuje vernicima da se raduju životu i žive za život. Ako jedne druge usrećujemo, onda će biti dobro. Ako se trudimo da usrećimo sebe, a da pritom ožalostimo nekog drugog, teško da će biti i nama dobro i da ćemo imati sreću uopšte. Jako smo se, nekako se desila neka vrsta redukovanja čoveka, suzio se čovek, verovatno da taj egocentrizam koji se neguje je naprosto sasekao logiku života. Danas ljudi žive antilogiku. Svi nekako pokušavaju da obezbede sebe, to ne može da se desi. Ako svi jedni drugima činimo dobro, svima će biti dobro. Ako ja grabim sebe da mi bude dobro, a vi sebi da vam bude dobro, neće nikom biti dobro. Eto, to je moja poruka, da se volimo, da živimo u bratskoj ljubavi, da pomažemo jedni drugima, da podupiramo jedni drugi i svima će biti dobro. Prema starim verovanjima na badnje veče, badnjak se stavlja na ognjište, posipa žitom, medom i vinom, kako bi u domu vladalo dobro zdravlje i napredak cele porodice.